Ja, ublažio sam se. Pretpostavljam da sad treba idemo onaj sranje smrdljiviji. Evo je kur... Mislim, evo je fina gospođa, family friendly, jej! Pozdravljenica, pa i senpai danas sa vama. Dame i legends and gospodo, stavljamo drugi Dungeon 2. Znači, dame i gospodo, to je puno dungeona za jednu dvojku. Nije mi bilo dugo, ali nema frke, sad sam ovde. Znači, dame i gospodo, šta se dešava? Ovaj dečko je mađioničar. Shit, daleko mi je papiri. Joko! Pa gde si? Pa ne trebaš mi tu bre, trebaš mi ovde. Ne mogu da dođem nikako. Ništa. Sam hashtag kompanija bre, bitches. Jako trenutno dobijam ajde mi, šta mislite, okej. Sad odmah kažete, šta mislite za sam ovaj moj YouTube i trud? Koliko sam ja za sad zaradio pare? Ajde, vi razmislite lepo. Socijal blade. Ja sam i lele bre, ja nemam internet. Fuck, $5. Da, za ceo moj YouTube kanal $5. Nemam internet, treba mi ga prebaciti pošto sam se preselio. Ko što vidite, ovo nije gay shit, ovo je straight shit. Ovo nije gay shit, ništa nije gay ovde. Ljubičasta je boja zato što se Jovani tako sviđa. Znate svi Joku the Jokes ili a.k.a. plava youtuber. Ovo je njen stan, tako da ljudi oprostite, ali ovdje ćemo da snimamo, tako da uživajte u svom dupetu našu igricu. Znači, evo je Granny. Evo je Granny, ljudi, evo ga ubija se me Granny, evo ga dungeon. I hoćete Granny, hoćete Far Cry, nećete, naravno doćete bre. Znači... Šta je bro ove? Continue the game shit. You have the key to room 313. Mislim, ljudi, kupajte se, higijena na prvom mjestu. Don't have the key, a za šta imam 313? Nešto je ovaj peder rekao. Vidio sam senku. Lele, brate, vidite molim svoje nekvalitetove mreže. Lele, ovo se presijava. Ajde da vidimo. Jej, naš sam ga. Ali ne želim da uđem. Šta je ovo soca ti? La, šut mi je. Go, bitch. Go, bitch. Fuck. Pare, zaštitite me, okej, ja i... Ko si pa ti bre? Slobodan Jovanović i moj čale Slobodan. Ja i moja dva oca idemo unutra. Okej. Ne može ništa se desi kad imaš dva oca. Something is blocking the door on the other side. Znao sam da je đavo... Okej, fucking shit. Prijatelju, Nikola Tesla to može da popravi za 5 sekunde dok kažeš piksla. Outside, pada kiša, to je uvek lepo i ovdje stalno pada. Evo viš, ova je normalna. Ti mala, ugledaj se na nju, vidi kako Nemanja se koncentriše na sjeliću, a krvi medvedi ispred njega. Fuck you, medo. Dobro, evo da slušaš muziku, nema na čemu bre. U dupe da me ljubiš za ovu uslugu, gospodine krvavi. Šta? Šta? O moj bože! Evo vi vidite ženu? Fuck this shit. Okej, ti se kupaj, meni spala slušalica. Našli smo papir, daj mi papir, nemoj da kenjaš, ne možeš da kažeš da je ništa. Sobu i tamo, ništa, ljudi. Pretpostavljam da sad treba idemo onaj sranje smrdljiviji. Evo je kur... Mislim, evo je fina gospođa, family friendly, jej! Ublažio sam se. Dobre, stay with me, bitches. Ali za šta mi treba ključ? Možemo mi to. Ljudi, we will do this. Brate, da vam kaže čikaneca nešto. Evo, i šta ti fali da to uzmeš i da se braniš sa ovo, da mu iščupaš zubi, a sa ovo bulju. Vi seksate se stolice. Boli vas dupe, uživate u svom životu, nema veze. Ništa, idemo ovamo za početak. Okej. Dobro, ništa. Gospodine Trto, fucka you. Aha, okej. Sad onaj smrad nas udari u glavu i... Opet vi, sram vas bilo. Family friendly bitch. Ajde, možda nađemo nešto korisno po prvi put. Wow, stvarno jedan jebeni candle. U stvari, ovako ne znam, čekaj be. Zašto imam 0 candles? Koliko glupo nakupiti. Šta sam ih ja onda skupljao i nisam ih trošio. Okej, ništa, sad ću da trošim candles, brate. Dobro, evo ga Trta. Aj, ništa, tvoj raj imamo vamo. Mapa kaže da ideš tamo. Dobar dan. Da li si ti ključ? Okej. Šta ga okrećeš na opačke? Our teacher told us to not enter that room. I going to lean out white to... Šta?
I'm going to find out why tonight. Aha, neka učiteljica mi rekla da nula, pa čim ti učiteljica kaže da nalaziš u podrumi, mislila je 100% dobro, majmune glupi. Ali, znam da će vam budu jumpscare-ovi, zato fuck that shit. Burići! PewDiePie, this shit, ovo teo da mi seče glavu u prošlu epizodu. Puh, gospodine sečivo. Imam okend lovi, baš nas dupe boli. Još trte, to ne može da bude dobro naravno, ali nema veze da mi... leš! Trta, full trta, ljudi, evo kako trta izgleda kad nema, to jest kad ima telo. Ovo je krv, to je vjerojatno trta kad ga je raspalili, dobro, trto, jevi ga i tu te ubili. Još nemam trta, koliko vas ima? To ti brat, a? Dobro, ako braće, boli vas dupe toplo, braće, uživate u životu, bre. Ti si funkcionalni trta. On me može gurne ovdje, 100% smrdlja. Mora čumo leđe ljudi da nas one drpne za bulju. Nikad ne dajte svoje dupe nikome. Nemanja 2018. Čekaj, mrš, čuvaš kuće. Da Bog da ovako završiš. Okej, nema veze, dami i gospodo. Šta se dešava? Šta se dešava? Gde da bežim? Ja sam mogao da umrem. Okej, sad možemo da begamo, ali nismo našli ključ. Čekaj, šta se desilo? Sam odavde došao, brat. What the fuck? Nisam, okej, nema veze. Okej, tu sam te uključio. Okej, idemo pravo. I ovaj treba da ima još jedna sola. Okej, ovo je baš prašnjava, znači tamo mora biti neki scary shit. Izgleda skupo, džabe, izgleda skupo, prijatelju. Sve što je ovdje ništa ne vredi. Ti, gdje ti je partnerka? Nema se jaš, evo jašem te ja. Ne mogu ne skočim na stolicu, propali tetu, ja i ti će mi trči. Nije što moraš mu se 5 koraka. To su leševi, nećemo tako... Brate mili, znači sad je scary shit on. Čekaj, znači bukvalno sam za džabe šta napravio krug, ne razumijem. Da, bukvalno sam za džabe napravio krug. Dobro. Znači duvali smo ga, nema veze. Idemo kod trtu u prevodu, jeeeej! Ja već mogu da idem kući. You can't leave without another key. Fuck, bar mi daj candle, prijatelj. 5. septembar 2017. Niko nije nikad napustio ovo mesto živ. Izgleda. Pisi mrš. Mamu, beži uštvo, jedna prljava. Dobro bre. 18. mart 2004. Nisam mogao starting at... I couldn't stop staring at... Nisam mogao prekinuti da buljim u njega. Izgleda tako prelepo. Ajde da mi daš ti meni taj candle i da ja begam odavde, a? Jel može, prijatelju? Au. Ajde da vidimo šta je to vidio i nije mogao prestati da gleda u njega. Zanima me, ljudi, mogu sad ovdje da završim misiju, ali neću. Hoću da vidim šta je to on, to toliko, brate, video, toliko bitno. Evo smo, to je ta soba gdje je morao to nešto da vidi. Okej, to je trta kostur. Zaljubio se u kostura. Ljudi, znači, mi smo bukvalno bolesnik koji voli kosture. Odlično. Super smo se naši. Pedere jedan. Džabe sam izgubio vreme, mogu sam da pozvršim emisiju i plus se ježim i plašim se. Šta se umorila bre od 3 močanja bre? Jao bre. Gde mi je beše escape room bre? Je ovdje negde? Jeste, evo ga escape room. Dami i gospodo, idemo gore. Dami i gospodo, to je bilo drugi deo Scary Dungeon shit. Drugi deo najstrašnije, jedne od najstrašnijih horror igrica koje postoje, jedna od najstrašnijih indie horror igrica. Nadam se da vam se svidjelo, ako jeste, lupite like, šerujte ovaj kanal, podelite se što više ljudi, budite prvi pre 100.000 suba koji ste, brate, neći bit će ovo preko 100.000 suba, pa šta vam kažu za kraj da snimam, eći bit će. Kompaniju moja, staviš ruke ovako, spreman, 3, 2, 1, necin legendarni out. Out, motherfuckers, wow!